Nakon 31 godine, jedan od najviših državnih zvaničnika, premijer jedne od najbogatijih zemalja, došao je u Srbiju gde ga je na aerodromu dočekala premijerka Ana Brnabić, a nakon toga upriličen je i protokolarni svečani doček ispred Palate Srbija. Predsednik Vučić premijeru Abeu ponovio je stavove Srbije koje je izneo i u Ujedinjenim nacijama, a koji se odnose na potrebu neugrožavanja Japana nuklearnim oružjem i izrazio uverenje da će se svi sporovi u tom smislu rešavati mirno i u skladu s međunarodnim javnim pravom. Vučić je zahvalio Japanu za pomoć Srbiji u vreme elementarnih nepogoda, posebno za vreme katastrofalnih poplava 2014. godine i pozvao japanske investitore da u što većem broju dođu i ulažu u Srbiju. Razgovarali smo o svim ključnim političkim pitanjima na globalnoj političkoj sceni, ali smo najveću pažnju posvetili, razume se, našim bilateralnim, pre svega unapređenju naših ekonomskih odnosa. Naša trgovinska razmena je mala i, kako je to rekao premijer Abe na našem sastanku, otvara velike mogućnosti i veliki prostor u budućnosti za napredak. Ipak naša saradnja u poslednje vreme je značajno napredovala, što se vidi i po angažmanu japanske firme Itochu u konzorcijumu sa francuskim Suecom za preradu komunalnog otpada u Vinči, što se vidi u izgradnji postrojenja za odsumporavanje dimnih gasova u Tentu, što se vidi u otvaranju fabrike Yazaki i najavi novih investicija iz Japana u Srbiju. Premijer Japana Shinzo Abe istakao je da njegova zemlja podržava Srbiju na njenom evropskom putu i da želi unapređenje ekonomske saradnje. Srbija je ključna država za stabilnost Zapadnog Balkana i zbog toga su nam odnosi sa Srbijom veoma važni. Međunarodna zajednica suočava se sa problemom naoružanja i pretnje Severne Koreje, izazivanjem sukoba i ozbiljnim provokacijama protiv međunarodnog prava i poretka koji se bazira na vladavini prava. Dogovorio sam se sa predsednikom Vučićem da ćemo tesno sarađivati u reagovanju na te probleme. Snažno ćemo ojačati japansko-srpske odnose i u političkim, ekonomskim, kulturnim i drugim oblastima. Predložio sam srpskom predsedniku inicijativu za saradnju Japana sa zemljama Zapadnog Balkana, što je Vučić snažno podržao. Pre konferencije za novinare održan je sastanak delegacija dveju zemalja kojem je prisustvovalo po 16 privrednika iz obe zemlje. Predsednik Vučić istakao je da Srbija ima značajne kvalitete kao što su vredni i obrazovani radnici, ali da država pruža i značajne subvencije za strana ulaganja, te je pozvao privrednike najznačajnijih japanskih kompanija da ulože u Srbiju. Zaista mislim da japanske kompanije ne mogu da pronađu bolje mesto za ostvarenje svojih većih profita, za ostvarenje svojih poslovnih interesa i za ostvarenje svojih dobrih rezultata u ekonomiji nego što je to Srbija. Samo u poslednjih nekoliko meseci postigli smo dogovore za konačno projekat odsumporavanja u Tentu u Obrenovcu, postigli smo, odnosno na tenderu je pobedilo za Vinču i za preradu otpada, pobedio je konzorcijum japansko-francuske kompanije, mislim da je i ovde sa nama kompanija Itochu, i takođe otvorili smo fabriku Yazaki u Šapcu uz podršku, razume se, i države Srbije. Kada sam rekao da ćete teško u Evropi naći bolje mesto, to je pre svega što i sami možete da izračunate i da vidite da ćete najozbiljniji profit uz veoma kvalitetnu i marljivu radnu snagu kakvu imamo mi i dobre ljude i dobro obrazovane ljude ovde u Srbiji, da mislim da ćete teško moći da pronađete u drugim delovima Evrope. Sa područja Srbije imate najšire moguće domete u slobodnoj trgovini. Dakle, Srbija ima potpisane sporazume o slobodnoj trgovinskoj zoni i sa kompletnim regionom, sa zemljama Evropske unije, ali i sa Turskom, Rusijom, Belorusijom, Kazahstanom i drugim zemljama Evrazijske unije. Srbija je danas zemlja sa stabilnom ekonomijom i javnim finansijama, istakla je premijerka Brnabić i dodala da je smanjenje javnog duga i suficitu u budžetu rezultat odgovorne politike koju sprovodi vlada, ali i značajnih reformi koje je sprovodila prethodna vlada koju je vodio predsednik Vučić. Srbija je takođe zemlja koja je uspešno uspela da privede kraju trogodišnji aranžman ispred ostrožnosti sa Međunarodnim monetarnim fondom i time na najbolji način pokaže da je stabilan i predvidiv partner i u najtežim i najkompleksnijim okolnostima.
Srbija je takođe zemlja koja je svakom godinom sve konkurentnija. Po uslovima poslovanja smo trenutno 43. od 190 zemalja sveta na Doing Business listi Svetske banke. U brzini izdavanja građevinskih dozvola Srbija je 10. u svetu. Prošle godine smo takođe napredovali 12 mesta na globalnoj listi konkurentnosti Svetskog ekonomskog foruma. A Svetska banka je Srbiju proglasila za lidera u jugoistočnoj Evropi po sprovedenim reformama. Tokom obraćanja predsednik Vučić japanskoj delegaciji nekoliko puta obratio se na njihovom jeziku, što je svaki put dočekano sa aplauzima i odobravanjem. Japanski premijer posetu Srbiji završava sutra.